Ono što je sledeća aktivnost koju sprovodimo uz podršku Kanadskog razvojnog fonda, a to je obuka tkanja prema programu Etno mreže, koju ćemo sprovesti u Pirotu u saradnji sa zanatskom zadrugom Damsko srce, gde ćemo pružiti mogućnost da 10 zainteresovanih polaznica ove obuke savlada tehniku tkanja, klečanu tehniku koja je neophodna u izradi pirotskog ćilima. Sve one koje uspešno završe obuku dobit će i sertifikat Etno mreže. Najuspešnije među njima, možemo to ovom prilikom da najavimo, dobit će i razboj kao podstrek za dalji rad. Zato pozivamo sve zainteresovane da dođu na radionicu u petak, da se sa nama druže, da razgovaramo o ovim temama i da svi oni koji su zainteresovani za obuku tkanja iskoriste ovu priliku da se prijave.